Dobrodošli na jednu specijalnu recenziju stripa. Sa mnom je Miloš sa YouTube kanala Stripomanija i imamo ovako jednu lepu scenografiju, lepu produkciju za vas, jer ovaj strip to zaslužuje. Inkal je jedan klasik, jedan čuveni strip, pa zato je i malo specijalna vrsta recenzije ovog puta. Miloše, dobrodošao, predstavi se, molim te, našim gledacima. Ja sam Miloš Lazarević iz Stripomanije. Iz Stripomanije. Šta reći? moj dobar kolega stripofil, kolekcionar stripova. Biće u opisu videa ovaj link do kanala Stripomanija, pa bacite pogled na to obavezno. Dobro, tu smo zbog Inkala. Gde početi? Ima mnogo toga da se priča. Možda treba da počnemo pre početka sa romanom Dina i tim nesrećnim filmom koji je Jodorowsky trebao da režira. On je trebao da uradi neku prvu verziju, tu filmsku Dine, još pre David Lynch-a i pre svih ostalih. Jodorowsky nije počeo kao strip scenarista, znači bio je režiser. Imate taj dobar dokumentarac da pogledate, Jodorowsky's Dune. Nađite ga obavezno, moje preporuke, jedan od mojih omiljenih dokumentaraca, koje je to ludilo bilo na snimanju tog filma. I to je, tu su bili umešani i Salvador Dali, i H.R. Giger, i Mebius, razni umetnici, jako talentovani. Taj film je, nažalost, propao, možda zbog toga što je preteran budžet bio, previše... I nedovoljno komercijalan film, da. Nedovoljno komercijalan da bi povratio taj sav novac koji je Jodorowsky dosanjao u svojoj glavi, kako će sve to da bude ludo i grandiozno. Ali Mebius je radio za taj film storyboardove, crtao je concept art. To se toliko svidilo Jodorowskom, a mislim kome se ne bi svidilo i Mebius i crteži, da oni nisu htjeli da bace to da propadne. Mm. Pa su tako napravili Inkal strip, znači koristeći te... Oni su se u suštini upoznali kad su trebali da rade taj film. Pre toga nisu ni sarađivali, niti su se poznavali. Ali verovatno je Jodorowsky video neke stripove Mebiusove, pa mu se to svidjelo i zvao ga da sarađuju. Da. Ono što sam čuo je da zapravo nije samo Jodorowsky pisao scenariju, a Mebius crtao, već da su oni zajedno sarađivali. U kom smislu? Čitao na internetu, da je Jodorowsky zvao telefonom Mebiusa i onda mu diktirao, objašnjavao mu, pričao mu preko telefona neke svoje ideje, šta bi on hteo da bude u tom scenariju, a Mebius je konkretno pisao scenariju. Jer Jodorowsky nije imao iskustva, nije znao kako se piše scenariju za strip. Da. I onda je rekao Mebiusa, možeš ti to u tu formu stripovsku da ubaciš. Tako da ne znamo konkretno sada koliko je zapravo ovog scenarija, koliko su tu ideje Mebiusove, koliko... Ali možda kažemo da su sarađivali na scenariju i da je Mebius radio i crteži scenariju. Ja mislim da treba da mu se oda priznanje da je on i na scenariju sarađivao. Pogotovo, a pošto sam čitao te Mebiusove rane radove kao Hermetička garaža, gde sad kad čitam Inkala prepoznajem neke ideje, neke fazone, neki specifični humor Mebiusa, prepoznajem i u Inkalu. Da, ima sličnosti. Dobro, aj Miloše, ja sam previše pričao. Kaži nam ti malo o Inkal stripu, kakav je to žanar, o čemu se radi? Naučna fantastika, definitivno, u osnovi sa premisama mnogo, mnogo još čega. Znači, pomenuo si, ima i humora. Ja mislim da je humor genijalan tu. Ja sam se na glas smejao dok sam čitao. Jeste da je stari strip iz 80-ih godina, ali nekako mi je humor savremeni dan danas i dalje funkcioniše. Da, definitivno je univerzalna vrsta humora, nije neki specifično vezan za neki period, nego bi bio smešan takav humor i 40 godina pre i posle i bilo kad, nije vezan za neko razdoblje. I imamo jednu tu svemirsku operu, jednu avanturu naučno-fantastičnu u kojoj jako brzo se smenjuju događaji, puno je akcije, puno je dešavanja, a taj glavni junak ne zove se zapravo Inkal, Inkal nije glavni junak, već ovaj glavni junak koga vidimo na naslovnoj strani zove se John D. Fool, kao The Fool, kao budala. Budala, luda. Da, vrlo specifična jedna vrsta junaka, netipično nešto. Tu u suštini ne pratimo heroja, klasičnog heroja, nego više pratimo tu neku ludu koja se našla u cijelom tom univerzumu
ludila. On je kao onaj neki arhetip nekog nevoljnog heroja koji zadesi se tu, situacija ga takva snađe, pa on tako kao... Tako mu je sudbina. Tako mu je sudbina, on jednostavno ono, kako da kažemo, kao na primjer, najbolje to možda mogu da približim našim slušalcima, kao ako ste gledali Peti element film, pa onaj lik Bruce Willisa, kako onako bude odjednom bačen u avanturu. Nik je tražio, samo snašlo ga je. Jednostavno, snašlo ga je to i nekako zadesi se da on spašava ceo svemir, a otprilike ono, sam, John DeFulli je celu priču u fazonu kao, ma pustite me, hoću samo da idem da pijem, da pušim. Konstantno pokušava da pobegne od obaveza, da pobegne od svega toga. Oni ga uvek uvlače, vraćaju ga nazad. Mislim, to je zanimljiva igra oko tih nekih arhetipa, zato što inače, iako imamo lika koji ima neku predodeđenu sudbinu da bude veliki, nevjerovatan, on opet mora da uloži neki trud da bi sve to postigao, a ovdje imamo lika koji ima isto takvu sudbinu, ali njega boli uvo za sve to. I onda nekako, ali opet sudbina i dalje vuče svoje konce. Sudbina vuče definitivno konce, da ne spolujemo mnogo, ali eto, pomenuo sam taj peti element, interesantno je da je Jodorowsky smatrao da je Luc Besson pokrao Inkala za peti element i on je čak i tužio na sudu ovoga Luc Bessona, ali ispostavilo se kasnije na suđenju da je Mebius bio angažovan da radi na filmu na petom elementu i onda je odbačena ta tužba iz tog razloga, a pošto eto, Mebius je ko-kreator Inkala, da, kaže, nije samo radio crtež, mnogo je on tu umešao svoje prste. A kad smo već kod tog petog elementa, mnogi drugi filmovi su inspirisani Inkalom, to možeš ti da kažeš možda neke... Alien, Blade Runner je vukao inspiraciju, ali za Alien samo da kažem da je on nastao zato što opet isto neki umetnik, gdje se seći kako se zove? Giger. Giger koji je radio na trebao je da radi na Duni, pa posle isto kao za Inkal, samo što je on otišao i napravio drugi film. Da, sve što je pripremao za Dinu, Giger je kasnije iskoristio za Alien, za Osmi putnik, onaj prvi da. Deo čuveni. Te sve ono građevine, one svemirske brodove, dizajn samih vanzemaljaca, sve to trebalo u tom Dina filmu da bude. Da. Mislim, možda zamisli koliko je to ludački film trebao da bude, gde su ti takvi... Takve te scenografije iz Aliena i iz Inkala, svemirski brodovi koji izgledaju kao Inkal na košareni, Mebiusovi. Da, znači bukvalno možemo da zamislimo kakva bi Dina bila kad bismo spojili Inkal, Aliena, Blade Runnera i malo nešto Dine, ubacili malo LSD-a, znači bukvalno malo sve to zajedno. Malo pečurki halucina. Pa, da, sve to zajedno. Bi bilo otprilike ta Dina koja je trebala da se desi. Dosta je Jodorowsky hteo taj film, taj izvorni materijal Dine da izmeni, da promeni i to je bio isto jedan od razloga, osim toga što je bio preliki budžet, jedan od razloga je bio za otkazivanje tog filma što je on totalno izmenio na kraju tu priču. A šta ti misliš o tome? Specifično kad neko... Mislim da je to okej. I ja, zato što mislim da trebate da imate neki razlog ako ćete da radite adaptaciju nekog dela. Ako ćete da uzmete neko originalno delo i da ga napravite identično tako, koja je onda svrha toga? Ja, meni se sviđa, na primjer, što je ovaj Shining, Isijavanje od Stephen Kinga knjiga, kad je nju snimio, pretočio u film ovaj Stanley Kubrick, meni se sviđa što je on to promenio. Da. Stephen King njega mrzi, on pizdi zbog toga i stalno pljuje taj film. Da, da, da. Ali nikada. Svi znamo da je to odličan film. A meni se sviđa taj film, meni je drago što je on tu nešto svoje unao. I tako bilo bi lepo što je Jodorowsky izmenio Dinu, jako je Dina genijalna. Vidjeli bismo knjiga. Onda neku drugu verziju. Vidjeli bismo nešto novo i mislim, zašto da ne. Sada, da, kada si fan neke knjige, nervirate ako je neko izmeni, to je normalno. Ali eto, ja nisam taj Shining čitao knjigu, tako da nisam imao tih problema. Pa, mislim, meni generalno ne smeta ono, da pročitam i original i ovo, ako se nešto nadoda na to... Što ti kažeš, kad radiš adaptaciju, treba i ta adaptacija da bude umetničko delo samo po sebi, da. Ne samo kopija. Kao Nikad čovjek, ne znam da li si čitao... Jasno. Tu je malo izmenio Junji Ito, to je čuveni roman, jedan od najpoznatijih japanskih romana svih vremena, koji je genijalno remek delo sam po sebi, ali je Junji Ito malo kada je radio strip izmenio i po meni je to super, meni se to sviđa. Da, dodao je neke stvari na kraju, tako da, definitivno je... Tako da, eto, nismo nažalost dobili to, taj film Dina od Jodorowskog, ali dobili smo Inkala, što je isto... Možda je čak u neku ruku i bolje što se Dina nije desila, jer opet nju zovu najbitniji film koji nikad nije snimljen. Jer je opet inspirisao toliko drugih filmova, tako da
ko zna, tako... A ne bismo sigurno imali Inkle Strip da je snimljeno. Da, na kraju krajeva i svu tu saradnju koja je posle nastala između Jodorowskog i Mebiusa i ko zna koje druge stvari je to. Mislim, eto, imamo primjer Blade Runnera koji je direktno inspirisan Inkalom, tako da ko zna koliko genijalnih stvari se ne vidi. On je, koliko sam čuo, vizualno inspirisan Inkalom, nije da, toliko priča. Da, samim tim gradom. Da, da, ne priča, ne priča. Da, ne kako, priča. I kako izgledaju ti futuristički ovaj, gradovi, ulice i tako dalje. Ma da se postavljaju neka slična pitanja. Tematski ga nisu skinuli, ali postavljaju se neka pitanja. Ok, sad tematski... Da ne zalazimo. Tematski, možemo da zalazimo, nego hteo sam da ti kažem, tematski Inkle više dozvoljava interpretacije slobodne, gde će da. Svako nešto drugo da vidi u tom. I u tom smislu, naravno, ovaj, glupo je sad kao reći teme Inkala su to i to i tačka. Da, svako teško će nešto je to drugo, definisati. To, da, svako izvuče nešto svoje. Dobro, to, i, to ima neke lepote. Dosta ima, znači, dosta ima akcije i avanture, ali brzo se dešava sve to, ali dosta ima i te simbolike, te neke ezoterije, simboli, teme iz religija, mitologija, iz tarot karata, horoskopa, numerologije. Diful, budala. Budala. Karta lude. Da, postoji ona luda karta u tarotu. Mislim, nemojte misliti da ja znam nešto o tarotu, to sam vidio ovde. Tarotno nešto na foru Jokera. Vidio sam u pogovoru da se pominju te karte. Mm. Pa da, dvorska luda, ona, kao, to je to. Kao, da, da. Ali tu kartu zovu na engleskom fool. Da. Kao, mislim. Primetio sam, na primer, pošto ne znam mnogo o toj simbolici, ali neke stvari su mi upale za oko, na primer, da ih ima sedmor od tih junaka. Da. Pa kao neko njih spomene, kao baš je dobro da nas ima sedmoro, to je tako značajan broj. Da, simboličan. To je neka simbolika, sad ja konkretno nemam pojma šta to znači. Mislim, znam da ima u hrišćanstvu taj broj sedam je valjda kao... Imaš sedam smrtnih grehova, na primjer, isto onaj film Sedam, koji isto provlači tih sedam smrtnih grehova tako. I razne još neke simbolike vezane za te neke brojeve. Bukvalno je prepun krcat, Inkle Strip i krcat takvom simbolikom, mada čak i kada je ne razumete i kad ne znate ništa o njoj, možete da uživate u tom stripu. Zato je dobro vraćati se ovakvim stripovima ako ga recimo čitate dok ste mlađi i onda posle odete, proživite nešto, upoznate nešto, saznate neke nove stvari i opet se vratite Inkalu, skroz drugačije će da vam bude jer ćete tek sad da skapirate neke nove referencije. A planiram ga opet čitam i da ko zna ono kako budem odrastao, saznao neke nove stvari, skroz su drugačije možda da skapiram ceo strip. 100%, znači to je sigurno, ako neki strip može da se čita više puta, može Inkle, ja mislim. Definitivno, kao mali princ. Kao mali princ, da, kao Biblija. U stvari Inkle je kao, meni dođe kao Biblija. Pošto Biblija za stripove. Nisam čitao, da, Biblija za uopšte, za ceo život. Da, ima mnogo tu, ajde da kažemo, neke spiritualne duhovnosti, šta ti ja znam. Ali opet, ponavljam, sve je to jedan aspekt tog stripa, a drugi je ono jedna laganica, zabava, akciona komedija, SF, pucačina, da, u suštini film nije težak ni za čitanje, ni za shvatanje. Sad, da nešto ne pomislite da je zbog svih tih gomile stvari koje su ubačene u strip, da je to sad nešto ono, da moraš da sediš, da analiziraš. To u suštini sama radnja po sebi može da se sedi, da se čita ono kao limunadica. Aha. Ali onda sve ono što je pridodato tome kao neki začini, mislim, toga ima kog hoćeš. A tek da ne pričamo o crtežu, da možete samo bez teksta ovaj strip da listate i da... To, ono što je Darkwood izdavao, njihova verzija Mebiusa, pre nego što je čarobna knjiga počela, u jednom od dodataka sam pročitao da je Mebius volio kad je bio mali, pošto nije znao engleski, da čita američke stripove, ali nije znao engleski, onda je čitao onako bez teksta i da su njemu dobri stripovi koje možete da čitate bez teksta, da samo po slici provalite šta se dešava i to on uvek pokušava da prenese u svom delu. Znaš kako, dobro, možda... Znaš Arzak? On ima bujnu maštu, Mebius. Dobro. On ne znam koliko je provaljivost, šta se stvarno dešava, koliko je on zamišljao svoju neku verziju toga. I to je zapravo pomenuto u tom uvodniku, da je možda i on kao izmenio priču, onda kad je naučio engleski, kad je onda uzeo da pročita, onda je shvatio da je on u glavi bolje napisao taj strip nego što je bio napisan. Naravno, da. Ali to je taj neki dodatna dimenzija koju crtež može da ima, taj kvalitet da sama nosi priču. Imamo onda Arzaka kao primjer toga gdje je ono samo... To je bez teksta crtež. Nemi strip. Da, nemi strip, da. To mi je zanimljiv koncept. Nemi filmove... Ima komik koji je izdao Živi i mrtvi od Jason, Jason, kako se sad već ono čita. Isto je nemi strip. To je samo, eto da pomenem, zanimljivo mi je bilo. Nisam čuo za taj strip, hvala na preporuci.
A ovaj, eto, mnogi su kasnije bili inspirisani Inkalom, da ne kažemo da su krali neke ideje iz Inkala. Nije, mislim, nema tu krađe, mislim, uvek svaka umetnost je inspirisana nekom. Picasso, čini mi se da je Picasso rekao, dobri umetnici smišljaju, genijalni umetnici kradu. Naravno, ovaj, mislim, to je nemoguće. Ne možeš ti sada živiš izolovan u nekom balonu ceo život i onda stvoriš neko svoje delo. Uvek si ti čitao nešto, gledao. Ti si u neku ruku spoj svega onoga što si pročitao, video, iskusio i tako dalje, tako da se to na kraju uvek prospi na stripku. Ali opet, koliko god je Inkal inspirisao svoje sledbenike, tu i danas, ako ga pročitate prvi put, vi vidite neke ono originalne, toliko maštovite, čudne neke ideje da još 100 godina da ga kopiraju, neće uspjeti sve da iskopiraju što je nabacano u ovoj knjizi. To mi je zanimljivo kad neko čita stariji strip i onda dođe do zaključka kao da je ovo nešto već viđeno, ovo ono, u stvari je taj strip taj koji je prvi to uradio i onda su ga mnogi kopirali pa tebe to smore, ali u stvari je taj započeo ceo taj trend toga, zapravo je to original. Ali ovde sam našao toliko stvari koje nije još uvek niko iskopirao. Niko još nije, da, i ima tu da se krade koliko hoćeš. Da, i taj na primjer Hero's Journey, taj kliše nekog nevoljnog heroja koji je ovde možda bio original, kasnije kopiran često, ovde ima neki, da ne spulujem kraj, ovde postoje neki mali twistovi, neke stvari koje su potpuno neočekivane u stvari, koje mislim da niko nije iskopirao, verovatno jeste, ali nisam ja naišao na to, gde imamo tog heroja od koga očekujemo predrasude šta će se dešavati, ali priča uopšte ne podleže tim našim očekivanjima. Totalno ide u nekom svom pravcu, sad ne smemo da spoilujemo, ali... Ne znam da bismo smjeli samo da kažemo za Hero's Journey da ne mora da bude uvek unutrašnje neke promjene, nego mogu da budu ovako kao eksterne, da se dešavaju stvari van tog lika i onda on je nekako bačen u sve to. To je kao bilo njegovo putovanje. Njegovo putovanje, da. On mnogo putuje kroz cele galaksije. U ovom stripu ne zadržava se više od nekoliko stranica na istoj planeti ili... A najbolje od svega da njega pitate gde bi on bi hteo da leži u kadi i da puši cigaru, verovatno. Da, pametan čovjek. Da puši cigaru, da pije viski, nekako imaju neko piće svoje, nije viski. Ma nešto je, ja mislim da je on kljuka neke lekove, ono neka njihova verzija nekih 3000 godišnjih lekova iz budućnosti, ono ne znam s čim se oni drugiraju. To je nešto što bi u stvari Jodorovski i Mebius volili da su oni imali, ali... Da. A našli su oni ove zemaljske. Ali su našli zamenu nešto. Da, ima tu dosta... mislim, za Mebiusa znam sigurno, čitao sam njegove biografije da on eksperimentisao sa halucinogenim drogama. U Južnoj Americi. Dalje, da, baš u trenutku kada je izmenio svoje ime iz Jean Giraud u Mebius, kad je uzao taj pseudonim, to je bilo kad se vratio iz pustinje gde je one kaktuse tamo šta li već otrovne jeo. A čini mi se da i Jodorovski nije stran tom takvim eksperimentima. Pa delo mi kao da nije. Pa ako pogledate njegov film, na primjer Sveta planina, Holy Mountain, to ja mislim da delo je dosta, ono, ajde da kažemo, tripozno. Sponzorisan od strane narkotika. Da. I dosta može da se kaže da su ta svoja iskustva koje su imali u tim tripovima sa tim supstancama da su unili i ovde u Inkala. Može da se nazri da ne spoilujem, ali čini mi se da ima tu nekih veze i sa tim. Pa mislim, to je da sad ne zalazimo previše u tematiku... Da, ne smemo, spoilovat ćemo. Ne, da ne zalazimo previše u tematiku ovako generalno vezano za narkotike. Pa to možda bi mogli. Možda neće da se svidi ljudima da pričamo o tome, ali evo čisto da spomenemo sa strane. Znači, da kažemo da oni imaju taj neki potencijal u sebi, te neke priče, dešavanja, te neke tripozne, neverovatne stvari, a drogu su možda koristili samo kao neki most do toga, da dođu do te nekog podsvesnog... Ovde sam to nazreo samo na 2-3 mesta, pomalo. Ne mogu da kažem da je ceo strip u tom fazonu. Ma ne kažem samo kao lik, nego autori koji su pravili strip, da su možda malo to koristili na taj način. Ima tih tema nekih, mislim, ako slušaš nekada ljude koji su imali ta iskustva, pa ono ti pričaju, znaš, obično se čuje ta priča
kao skapirao sam u tom trenutku da ono da smo svi jedna svest, sve da smo svi povezani. Da. Svi smo atomi. Znaš, svi smo kao svi su univerzum jedna svest, pa ima takvih nekih elemenata u ovom stripu. Gde podsjeća me, znači kad čitam, podsjeća me na neku priču nekoga ko mi je pričao halucinogenim nekim iskustvima. Mm. Ali dobro, kažem, to je jedan deo. Ima mnogo tu ideja iz raznih mitologija. To je samo jedan deo ogromne slagalice. Da, mnogo simbolike iz različitih strana prikupljene. Kao što je, na primjer, to me dosta podsjetilo na Alan Moore-a koji voli tu ezoteriju, okultizam, tarot i tako dalje. Vidi se da je Jodorowsky isto u tom fazonu. Ali, ja se ne razumem u to, mislim, verujem ni ti, ono, ne pratiš te okupne stvari. Slabije, ali opet primetiš da je on tu nešto ubacio, pa sad posle možda ti da istražuješ na tu temu da bi malo bolje bio informisan. Recimo, iz pakla ima dosta dodataka pozadi, sve te neke stvari koje su bile meni lično nejasne, shvatiš da on čovjek pročitao 4 knjige da bi jedan kadar izgledao tako kako izgleda. Ono. Tako ali opet ne oduzima oduživanje u ovom stripu iako ne znaš ništa o okultizmu. Da, pa možda budeš tabula raza i da pročitaš ovaj strip i da ti legne, a možda budeš najinformisaniji čovjek na svetu i opet da ti legne baš zbog toga. Ali zato kažem, ja ne verujem u te stvari u koje verujem Jodorowsky i Alan Moore, ali ima tu nešto u smislu da kada koristiš takve teme u priči, ta priča stvarno ispadne jako dobra i zanimljiva i onima koji se ne lože na te stvari. Da, pa ne mora to da bude tačno da bi priča bila dobra. Priča je priča samo po sebi sad. Neki jednostavno simboli koji su istrajali kroz hiljade godina u nekim mitologijama sigurno imaju neku moć. Da, i provlače se više puta kroz različite mitologije u različitim periodima. Da, to su definitivno neke stvari koje više različitih kultura primetilo. Da, koristi on ovde te neke baš dosta opšte simbole. Imamo to belo, crno, muško, žensko, dobro, zlo, ima tih univerzalnih totalno simbola, a do onih nekih najsitnijih koje mi ne možemo da provalimo. Da. Imao je ta imena John D. Fool, ali primetio sam i ne samo on. Svaki lik ima neko ime koje je simbolično. Da. U stvari, ajde sad da ne spolujemo, ali dobro, kapiramo šta hoćemo da kažemo. Da. Eto, možemo da možda malo kažemo nešto o samim izdanjima. Imamo ovde izdanje Fibre, izdanje Čarobne knjige, da vide ljudi eto kako mogu da kupe Inkala. Postoji System Comics, što nemamo ovde, System Comics izdao pet ili šest. Šest albuma. Da, mislim... Originalna priča je šest albuma. Fibra je spakovala svih šest u ovo i još imaju njihove dodatke, a Čarobna knjiga je spakovala prva četiri u prvu knjigu i još dva u ovu i onda pola ove knjige su dodaci puni spoilera. Da, nemojte da čitate ove dodatke iz... Prvo pročitajte pre Inkala i posle Inkala, i možda čak i završni Inkal, pa onda, jer ja sam krenuo da čitam ove dodatke i vidio sam da će da mi mnogo spojilo je priču i odustao sam, vratit ću se ovome kad pročitam ostale stripove. Čisto da mi ne spojilo nešto. Ali, jednostavno, nagovestili smo malo da taj svet... Ne znam da li smo nagovestili to, da li smo pomenuli u stvari svet koji su stvorili Jodorowsky i Mebius, toliko je bogat i obiman. Diše, živi. Diše, znači... Van ove priče. To je uvek, osjeti se razlika između priče koja je napisana kad je svet stvoren samo zarad te priče, a u ovom slučaju, po meni mnogo kvalitetnije, svet koji imate osjećaj da postoji, i onda smo mi samo dobili jednu priču iz tog sveta. Mi smo bukvalno bačeni u tu priču. Skroz drugačiji kvalitet, da, jer ovo sad kad neko napravi bude kao predstava, ono, ubace samo elemente koji su neophodni za tu priču i ništa van toga ne postoji. Ništa ne postoji van Bine. Ne, ti imaš osjećaj da ko čitaš da tu postoji još milijon stvari koje ti nisi vidio. I baš zbog toga vjerojatno postoje svi ovi nastavci koji su rađeni i sve to, zato što iz tog sveta može da uzmeš bilo koji element i da od toga napraviš zasebnu priču. Bez problema. Baš zbog toga sam teo te pitam ko je, da nas uvedeš, pošto ja nisam toliko siguran. Koji su sve spin-offovi, prikveli, sikveli? Znači, imamo pre-Inkala, posle-Inkala, završni Inkal, kastu Metabarona, oružje Metabarona i u završnom Inkalu isto znam da je jedan od delova se bavi isto jednim od bitnijih
u stvari jednom od sporednih likova iz ove priče. Ovdje su sporedni likovi, smijem da kažem, da su ovdje sporedni likovi napisani bolje nego neki glavni likovi u nekim drugim stripovima. Svaki. Znači imaju veću dubinu, bukvalno svaki lik je univerzum za sebe. Tačno vidite da mu se nešto dešavalo pre toga, posle toga, ima svoje neke probleme, ovo, ono. Tako nekako možete da se poistovetite s njim, različiti ljudi mogu da se poistovete sa različitim ljudima. Tako da neko ko je možda ovdje skroz ono kao prošli pored njega na ulici, ono fora lik, brate, razumeš? Ima možda nek... se napiše serija stripova samo njega. Bukvalno, brate, tako da baš su ga kvalitetno odradili. A i na kontu toga koliko su kvalitetno napisani likovi, primetio sam tačno dok sam čitao Inkle strip, kako je odmicala dalje knjiga, da mi se sve više i više sviđao. Strip sve me više uvlačio u sebe, ali verovatno, skapirao sam da je verovatno zbog toga što sam sve bolje i bolje upoznao te likove. Da, na početku su malo ono čudni neki frikovi, ljudi, nenormalni, malo karikaturalno, malo komično napravljeni, ali vremenom ti ih upoznaješ i postaju sve interesantniji i vezuješ se za njih. To je možda razlog zašto dosta likova, tj. Ljudi koji pišu stripove, glavni protagonista bude neko ko tek kreće da upoznaje taj svet. Evo, da. Prvi primjer koji mi pada na pamet, Naruto, na primjer, on je kao klinac i tek treba da kreće da upozna ko su tu mračne sile, šta se dešava i kako to sve funkcioniše i onda mi zajedno s njim učimo. A ovdje smo bačeni u taj svijet, likovi su već formirani, već imaju neke svoje probleme i živote i mi smo sad ti koji otkrivaju o njima i upoznaju ih s vremenom. I potrebno je malo vremena ono da ti onda da skapiram, da. Ne možeš od prve strane da toliko dobro upiješ ceo ovaj svet i ovaj strip, kao što možeš kasnije već kada si pročitao tri četvrtine. Ali zato kad čitamo taj strip, ne bude nam kao da se vraćamo toj priči, nego se vraćamo i tim likovima, nekim starim prijateljima, toliko smo ih dobro upoznali da se bukvalno vraćamo sa starim drugarima, još malo da se družimo. Takav je osjećaj. Takav je osjećaj, znači ne trudili smo se da ne spojlujemo... Ovdje smo minimalno pričali o priču. Da, nismo pričali ni pomenuli. Baš obilazimo onako oko glavne stvari, a sad... obilazimo oko svega, eto možemo da kažemo... Rizikujemo da nešto spojlujemo oko krenemo. Možemo i da kažemo možda, pošto ovaj lik glavni se ne zove Inkal, šta je u stvari Inkal, ali bez spoilera nešto osnovno. Pošto pojavljuje se ta Inkal na prvih 5-6 stranica, nije to toliko možda... Šta bi bilo prihvatljivo možda o Inkalu da se kaže, znam da su... Znam da su nešto... Možda i ništa najbolje, da ne kažem. Samo da kažemo da Inkal postoji i... Postoji. One Piece. Inkal jeste. Inkal je. Inkal je, Inkal je. E sad, šta je? Šta je to... Ovaj... Kao One Piece kao One Piece u One Piece-u. Ono, šta je One Piece? To se još ne zna. Ima 1000 mangi, eto. Još se ne zna šta je One Piece. Znači, ali se traži. Eto, možeš Jodorowsky da tuži ovaj One Piece mangu. Nemam potrebe. Nema više snage za to. Da. Eto, ovaj, to što se tiče mene, to je sve. Hvala vam što ste gledali ovu recenziju. Lajkujte video, subscribe-te se na Stripomaniju. Ako vas ne mrzi. Da, pročitajte Inkal obavezno. Mislim, ne znam šta da vam kažem. To je... jedan strip koji možda, i ako ne volite naučnu fantastiku, treba da pročitate. Da. Jer je, mislim, zaista, eto, meni je u top 3 omiljena stripa svih vremena. Tako da, ne znam, nije mi nekako strip za nekoga. Nije mi za mlađe, nije mi za starije, nekako mi za sve uzraste. Za sve uzraste, za sve polove, za sve ljude. Imam psovki, ajde, ne morate baš sa 7-8 godina da ga čitate, ali već od tinejdžera pa nadalje bilo koje godište. A to opet i uzimam za pretpostavku da deca ne psuju, a realno psuju. Dobro, neka psuju, ali eto čisto da upozorimo ovaj gledaoce, ako hoće detetu da kupe Inkal. Ako ne želite da vaše dete psuje, nemojte da mu dajete Inkal. Ali bukvalno je za sve uzraste, tako je, ne mogu to da opišem. Definitivno je dosta univerzalno. Svakome će se svidjeti. Evo, ako vam se ne svidi, ja vam vraćam pare. Upoznao sam lika koji u životu nije bio zainteresovan da pročita bilo koje stripove i šta god, ali je imao ceo komplet Sandmana. Ja ga pitam kao, brate, kako moguće da pročitaš Sandmana, a da se ne zainteresuješ neki strip? On kaže, po mom mišljenju, Sandman je kapitalno delo. I tu sam onda shvatio te neki koncept. Postoje stripovi koje uglavnom čitaju ljudi koji čitaju stripove. Da. A postoje stripovi koji mogu da čitaju svi. Da. I ja bih rekao da Inkal taj. Znači ne morate da budete ni zainteresovani za stripove da biste pročitali Inkal. Sama priča je toliko da
to je to. Mislim, francuski stripovi retko kada budu u Americi prevedeni na engleski i popularni u Americi, a Inkali je jedan od tih retkih ono, francuski strip za koga svi Amerikanci su čuli. Da. Amerikanci su dosta zatvoreni, više se drže DC-a i Marvela. Mislim da nema jezik na svetu na koji Inkali nije preveden. Pošto, dobro, mi sad ovde na području ono, bivše Jugoslavije mi imamo te francuske stripove, znamo sve o njima i da. O italijanskim, ali ovaj, nije tako slučaj u Severnoj Americi, ali da. Inkali je čak i tamo... Ovaj, U Severnoj Americi Dylan Dog je niko ništa. Da, bukvalno niko nije čuo. On je naš heroj iz detinjstva. Ali ovo je nešto stvarno što, eto, preporučujem svima. Pustite to da li volite naučnu fantastiku ili ne. Ovo je zaista nešto na... another level. Da, ovo svima možda legne. Da, to je to. Vidimo se ponovo uskoro sa nekom sljedećom recenzijom. Hvala vam što ste gledali. Pozdrav.